Danas mi je divan dan, našu Jovani rođendan. Jovana, srećan ti rođendan i hvala ti. Puno. Hvala ti što si nas ugostila u svom studiju, ovdje si na tvom terenu. Kako ti je počelo jutro, pripremila si za posao, kako ti je počelo jutro? Je ti iznenadio Dragan jutros, kako... Jeste me Dragan iznenadio, evo ovo ekskluzivno, ajde sada kažem, baš me iznenadio, ali nažalost neću moći da vam kažem šta mi je kupio. A to je naš dogovor i... Ovo je, da kažem, negdje i dobro što ste došli ranije pre preskonferencije. Znači, prosto to je bila njegova želja i ja ću to da ispoštujem ovoga puta i ne želim da pređem preko svoje reči. Reći ću vam samo da sam od njega dobila nešto što ni u snu nisam očekivala, što simbolizuje večnu, svevremensku i neprolaznu ljubav koja svakog dana, baš kao i to što sam dobila, raste iz dana u dan. Reci mi, interesuje, kako ga budi? Ti njega, on tebe? Obostrano, znači, to zavisi ko pre navije sat, pošto me ne ubita, kada navijem sat? Ja kažem, ljubav je minut pre mene, tako je. I on obično, ajde polako, probudi se, on mene poljubi i onda ja ustajem prva, ja perem zube, ja se sređujem, onda on ide za mnom, onda ja njemu pripremam i cedim mu sok od celera, to je inače moja tajna, ja tu stavim još neke alge sebi, ali to neću da otkrivam svoje recepte, a Dragan pije čist sok od celera svako jutro zbog zdravlja žene i bude živ, zdravi, da bude onako sposoban kakav jeste do sad bio uvek. Reci mi, zbog obaveza moraš nekad i ranije da legneš, ujutru se budeš rano, jesi sinoć dočekala rođendan ili si... Sa njim, u njegovom zagrlju. I to mi je zapravo najveći poklon, što sam... pre, da kažem, ovog materijalnog dela poklona dobila onaj nematerijalni, ali važni deo poklona u punom intenzitetu. Znači, potpuno zadovoljna i zadovoljena dajem ovaj intervju. Reci mi, šta si tebi poželjala za ovaj rođendan? Ti nekako uvek imaš velike želje i svaku svoju želju si do sada ispunila. Znam, ja sam cilj šta sam sebi poželjala, da osvojim Ameriku. Odnosno, da osvojim svet. Mene sad čeka svet. I moja karijera, ljudi ne shvataju jednu stvar, da se meni bukvalno menja ceo život sad s ovim odlaskom u Ameriku. Da ovo nije samo odlazak u Ameriku da izveštavam, meni se potpuno neka nova vrata sada otvaraju. Ono što čemu ja pripadam, jer ja sam, imam taj svetski mindset, ja jesam svetska žena i ja sam uvek pripadala tom establishmentu i po znanju svojih jezika i po svom obrazovanju i po svemu. Izvem se ja balkanskih žena, ne pripadam ja Balkanu. Meni Balkan je bio da ga pokorim, da dokažem da mogu i na Balkanu i sobstvenoj zemlji da budem prva, a sad je red stvarno da se osvoji ceo svet. Jer ja sam kao Aleksandar Makedonski, znači on je meni bio i zvezda vodilja ceo život, onda posle Novog Đoković se pojavio, pa je skinula sa trona Aleksandra Makedonskog. Vidim da ste ovdje u studiju uglavnom uključeni kanali svetskih televizija. Da, ja sam opsednuta time. Ja obožavam da pratim svetske trendove. Imam Sky News, imam BBC, ABC, CNN, znači sve pratim. Reci mi, kad stižeš da si pripremaš za taj vrlo važan poduhvat, pratit ćeš? Usput. I sad posle rođendana će da bude onako final touch, ali ja se već 3 mjeseca pripremam. Nije to samo priprema od 7 dana, ne radim ništa kampanjski. Puno rada iza mene, puno borbe. Ja sam odlučila da odem za Ameriku kada nikako tamo nisam poznavala, nijedan kontakt nisam imala i zaista bilo je teško. Ali sam za 3 mjeseca uspela što neko nije za ceo život u Americi. Ono što čekamo, to je taj intervju koji ti svi predviđaju sa Trumpom. Nisam ja zakazala sad intervju sa Trumpom. Ne. Ono što ali to će se desiti pre ili kasnije. Po proročanstvu misliš, da. Da, to će se desiti, ali ja ne mislim da će to biti sad. Ako se desi sad, to je stvarno van mojih nekih očekivanja. To je neobjektivno i nerealno očekivati da ja sada odmem intervju s Donaldom Trumpom, ali apsolutno realno u nekom narednoj perspektivi to očekivati od mene. I Donald će biti samo jedan u nizu svetskih zvaničnika, jer ja ću biti žena prosto do koje za nekoliko godina će jako teško da se dolazi na svetskom nivou. Šta je ono prvo što ćeš da mu kažeš kada ga budiš videla? Si razmišljala malo? Da, jesam. Kako izgleda to kada svakog jutra ustaješ, a da znaš da ti je glava u torbi i da neko planira da te ubije. Zamisli, ustaješ svako jutro i umjesto, na primjer, dođeš da vodiš jutarnji program da se središ, ti si svestan toga da tebe neko hoće da ubije. Zamisli, mislim, ta spoznaja, taj pritisak, to je već stvarno, mislim...
Dobro, ti si kroz karijeru takođe imala ne takve vrste pritiska, ali si imala kroz svoju karijeru mnoge Milice, pritiske. Milice, samo se idi iza, zvuči sam ako nije problem. Pošto imam sve Milice, znaš ovde, sve su Milice, ne mogu da promašim ime. Hteli su i da te smaknu s trona i da te... Ti si negde proživljavala, eto, isto što on proživljava sada, samo što njega naravno hoće da smaknu životno, tebe su hteli sa televizije, sa tog trona. Mnogo slična sudbina. Ne samo to. Evo, ja ću ti reći sve sličnosti Donalda Trumpa i Jovane Jeremić. Prvo, i on je krenuo iz reality. On je bio voditelj reality-a kao i ja. Ja sam, ne zaboravite, vodila Parove. Da. Znači, tada proglašena 2018. za najbolju reality voditeljku svih vremena. Dakle, to je jedna titula koju ne može baš svako da ima u kredencu. Znači, onda kad sam absolvirala to, krenula sam da radim jutarnji, pa sam sad dobila nagradu za najgledaniji jutarnji program. Eno mi je nagrada tamo i to hoću sada snimiti, Priču, ako nije problem. Tako da, to je prva sličnost. Druga sličnost naša je naša borba kroz život. Trump je bio podcenjen. Potpuno... nepravedno podcenjen čovek, zato što je drugačiji, zato što je iskren i zato što se ne folira u nastupima i zato što je showman. Jer, za Boga, greh je kad si iskren, greh je kad si svoj. Sad bi ja trebalo tebi da se foliram ovde, da sam nešto, mislim, što je nenormalno, je to neko ponašanje nekih spodoba sa iz javnosti koji misle da tim veštačkim pretvaranjem sebi dižu cenu, u stvari pokazuje samo koliko su šuplji i koliko im je znao, koliko su neobrazovane i neprosvećene. Jer obrazovan čovjek se tako ne ponaša. Onda treća stvar što je slična je upravo to on je dva puta bankrotirao, mene su nekoliko puta skidali sa televizije, ja sam bila zabranjivana, proskribovana, meni je rušena karijera, ja sam skidana sa ekrana, ja sam otpuštena sa RTS-a. Na pravdi Boga gde sam jedina prošla od 17.000 ljudi za to TV lice kod Tijanića, kad me on izabrao u 10 najboljih. I tako, sve što sam ja prošla. Mene Milo Đukanović je zabranio da 3 meseca u Crnoj Gori, znači ja sam zabranjivana. Na prethodnoj televiziji gde sam radila, ucenjivana sam konstantno za ta skidanja. Znači, mene su na pravdi Boga sklanjale, mene su uzeli titulu đaka generacije. Znači, imala sam ja puno nepravdi u životu, ali... sam naučila da to preživim i da pobedim posle toga. Velika je stvar kad ti uzmu da se ne predaš, nego da posle toga im vratiš pobedom, ne osvetom, nego da osveta tvoja zapravo bude tvoja sreća i tvoja naredna pobeda. A ne da njima ne učiniš zlo. Sve ono što ti uradiš nekako odjekne u javnosti. Tvoj CV je takođe mnogo privukao pažnju. Zbog jezika. Da. A šta je tu sporno? Ne znam šta je sporno. Evo ti meni kaži. Ne znam jesam li ja pogrešila? Nisi. Što se pa to i oni znaju. Nisi, da. Reci mi sad, jer možeš samo za njih, na svih 5 jezika, samo da pozdraviš naše gledalce. Quiero saludar audiencia de telegraf.rs y decir que telegraf.rs es un media muy importante porque tiene interviews, tiene conversaciones con gente con interesantes historias de la vida. Y sus destinos son muy raros y diferentes. Sigue telegraf.rs, telegraf.rs. Možeš samo na ovim ostalim kratko da kažeš? In English, okay. The first was in Spanish, the second will be in English. I want to say hello to all public of telegraf.rs. And I want to say about your portal, about telegraf.rs media, that you are wonderful, that you are different, that you have special topics and special guests with interesting stories, which are... unique examples of destinies in our country. And I want in the next time that telegraf.rs be the same. I don't want that you change anything about your style and your personality. Thank you, Jovana. Reci mi sad, odlaziš u Ameriku, dobiješ... Na hrvatskom ne znam kako bih to rekla. Pa dobro, samo bok. Bok. To je to. Pratite telegraf.rs, najbolja ste publika. Na bosanskom isto tako, na crnogorskom isto tako. To je to. Odlaziš u Ameriku, dižeš se na ogroman tron, dobijaš
veliku ponudu CNN-a. Dobro. Šta odlučuješ? Ostaješ na Pinku ili CNN? Ja ću uvek prihvatiti, to sam, imala sam tu priču, da. Ovako ću ti reći. Ja ostajem na Pinku, ali prihvatam inostranu ponudu. Znači, što se tiče inostranih ponuda svih vrsta koje se nekose sa mojim poslom na Pinku, ću prihvatiti, hoću. Da. Slikanja, davanje intervju i možda izveštavanja za njih, apsolutno svaki vid mogućnosti, neke nove zarade i nekih novih kontakata, čak to je važnije od meni trenutno od zarade, će biti prihvaćeno. Konkretno možda je bolje odgovor, ja ću dati jednu ponudu s moje strane. Ne da bude ponuda od CNN, jer ja na Pinku već radim, znači uslove samo da mi nikad niko ne ocenjuje za Pink, ja na Pinku ostajem. Naprimjer, možda dobijem ponudu Donalda Trumpa da radim za njega, nisi o tome razmišljao. Šta ako dobijem ponudu od Donalda Trumpa da radim za njega u nekoj njegovoj firmi ili partiji i tako dalje? Za lični PR. Naprimer, ili da budem u njegovoj partiji ili da budem deo njegove priče, marketinčke, da, prihvatit ću, sve dok mogu da nastavim da radim svoj posao na Pinku. Znači, Pink je ono što nema alternativu. To. Ali da li vidim svoj život u avionu između Pinka i Amerike? Da, vidim svoj život. Da li mogu sebi da predvidim nešto u perspektivi u inostranstvu? Da, mogu to sigurno. 26. 200%. Šta ti je astrologija predvidela za ovu godinu? Pa od 26. Ameriku, potpuno. Da. Prosto moje preseljenje čak tamo i svašta nešto. Da. Baš divno. Pa meni je inostranstvo, inače, po tom proročanstvu, kad sam se rodila, bilo suđeno da ću je tamo napraviti. Da ću biti zapravo jedina Srpkinja koja uspela u Americi u tom kontekstu. Čekaj, si samo jedina verovala u sebi ili su... Ja uopšte nisam verovala u to da ću ja otići u Ameriku. Ne, vidiš šta je tu interesantno. Ja sam neko ko ne voli da putuje. Mene ne može da nateraš da putujem. Ali sam neko ko je od malena znao da priča jezike. Ja sam poliglota i perfektno znam da pričam španski i engleski. I bukvalno, kako bih ti rekla, bilo je vrlo simptomatično kako ja i zbog čega ja znam tako da pričam jezike, a da nisam imala kontakte sa inostranstvom. Znaš, jezik se najbolje uči u inostranstvu. Ali ja sam od malena imala kontakte sa strancima. Jer u Crnoj Gori gde ja živim, gde imam dve nekretnine, Englezi su bili na prvom, a Španci na drugom spratu. I odatle ja zapravo počinjem da učim kvalitetno jezik kako se uči u praksi. Apropo svi ovi koji mi ispravljaju, moraju da shvate da jezik mora da se priča. Jezik nije gramatika, jezik je priča. Znači, bolje je i najgore pričati engleski nego imati prevodioca pored. Znači, borite se da pričate jezik i nemojte da vas obeshrabre. Jer ja gledam ovi ljubomorni sad koji mene hoće da sabotiraju. Ja kažem da ja nemam ovolikog samopouzdanja i da nemam sve svoje sertifikate koje o jezicima o kojima govorim. Oni bi mene ubedili da ne znam da znam, da ne znam da pričam jezik. Jer ljudi su toliko zli i pokvareni ovde kod nas, toliko su ljubomorni na tuđi uspeh. Ja sam toliko obstrukcije imala sada pred odlazak u Ameriku, ali to ću da ti pričam kad se vratim. Stvarno ne želim sad o tome da pričam. Ali sam imala puno obstrukcije i jako su hteli da me, podmetali su mi mnogo nogu, zato što su tačno osetili da će ovo da bude odskočna daska u moje karijeri, jer mali broj kolega može da se pohvali da su otišli u Ameriku i napravili intervjue sa ljudima s kojima ću ja je praviti intervjue, a vidjet ćeš s kime ću da napravim sve intervjue. To su stvarno krem dela, krem američki zvaničnik. Dobro, to čekamo svakako. Ali kad se vratim, hoću da mi intervjuišete i tema je Obstacles of my traveling to America, znači sve prepreke koje sam imala za put u Ameriku. Dobro, da, to ćemo lagano kad se bude vraćeno. I što se jezika tiče, borite se da pričate jezik. Za sve oni koji uče jezik, nemojte da vas obeshrabre ovi koji se prave kako perfektno govore jezike. Niko ne može perfektno da govori neki jezik ako nije domicil, znači ako nije stanovnik te države. Ko može bolje srpski da priča od mene? Pa ne može niko. Je li tako? Tako je. Mi imamo pravo na grešku. Ja nisam završila filološki fakultet, ja sam pravnik. Znači, da ću da kažem in spite of ili next to that. Who's care for that? You understand me. Nikad Amerikanac nije imao problem s mojim engleskim. Uvijek su imali neki bolesno ljubomorni Srbi. Prema tome, pričajte jezik i govorite. Pa makar i grešili, samo pričajte. I evo, za kraj, šta si sebi poželjala na privatnom nivou, šta si obećala? I si obećala Lej nešto? Lej ništa, obećala sam sebi. Ja sam sebi sve najpreč. Šta? Šta si obećala sebi? Da ću da osvojim svet. A Lej, da će nastaviti, pošto ona već dobila majku kako zaslužuje, Alej, da će živeti životom o kakvim sam ja maštala, nisam imala priliku kao mlada, nego sam morala da sačekam neke godine. Da će moći da bira da li hoće da studira naš univerzitet, ili će Oxford, ili će Cambridge, ili bilo koji univerzitet širom sveta. Jer to je, bogat si onoliko koliko si obrazovan. Znanje i obrazovanje su osnov svega. Ali će morati da radi, verujem, kod tebe. Neće biti jedna od onih razmaženih... Deca, roditelji, vrlo imućnih roditelja. Svi moji porodici moraju puno da radi, moraju da se dokazuju i
znaju koliko si me stroka. Neće moći da se osloni samo na tvoj uspeh i na tvoj novac, nego će verovatno morati da privređuje radi i radi morat će i uči. Mnogo da radi i morat će da radi, mnogo mlada će morati da krene da radi. Jovana, hvala ti puno još jednom i družimo se večeras na presu. Dođite, obavezno. Naravno. Čekam vas.